Cilj ekipe skupiti je svih 7 zastavica s tim da je završna 7. kota zajednička. Pobjednik je ona ekipa koja sakupi svih 7 zastavica, čak i ako u njoj preostane samo jedan preživio. Ovo je super čovječ, a? Ko u pravom ratu? Generale, ima li još puno do prve zastavice? Reci mi da mi se ovo sve manje sviđa. Ste vedeli da ste na pominjenoj hausti zmiksanoj? Kada bi se trebali vratiti do onih vrata? Ti normalno, ja se tamo ne vraćam, šta ti? Da ljudi neko kažu da je ovo sve dio ovo turističkog vikenda. Reci mu da mukne, nije nam do zebanci. Ojoj, ovo će nam sve pod... Pucaj što čekaš, pucaj! Vi nastavite dalje, ja ostanem ovdje, sakrijem se, pričekam ih, bang bang i stignem vas. Se moramo i međusobno poubijati. Reci mu da mi se čini da ne ide sve onako kako je isplanirano. Šta se ovo dešava? Sorry, ispo se iz igre. Šuma plače. Šuma plače za našim prokletim dušama. Misliš da neću?